Dobro večer, Teja. Hvala ti puno što si ugostila Hype televiziju. Eto, pred tvoj drugi koncert, nama je zadovoljstvo da smo ovdje sa tobom pred sam početak spektakla. Kako se osjećaš? Osjećam se sjajno. Uzbuđena sam kao i jučer. Opet imam jednu, što bi rekla moja kuma, mirnu tremu. Eto, jednu mirnu tremu. Juče je zaista sve teklo po planu. Znamo šta radimo i sada je na meni samo da se opustim i da uživam. Ovu drugu noć imam dosta prijatelja, saradnika, kolega, tako da nekako imam osjećaj kao da sam kući. Da, mnogi kažu da si probila led, ali mnogi umeju da kažu da polomiš nogu, što se kaže. Da li se desio neki incident koji nisi očekivala? Pa vidite, na svakom koncertu ima grešaka, na svakom, apsolutno na svakom. Ako se i potkrala neka greška, ja to nisam videla zato što ja sam jedan od onih izvođača koji vodi računa samo o energiji, o energiji publike i o svojoj energiji. Tako da desio se čak i jedan mali peh. Mislila sam da smo se tako dogovorili da je tako trebalo. Ja kao izvođač sam mislila da je tako trebalo. Tako da ne. Sve i da se nešto desi, ja sam uvek posvećena svojoj publici. Ti si neko ko je neko prepoznatljiv i po tom scenskom nastupu i po improvizaciji. Pa dobro, mislim da ili umeš da se snađeš ili ne umeš da se snađeš. Neovisno o tome jesi li i scenski performer ili nisi. To ili znaš ili ne znaš. Nekako ja kada su situacije u kojima sam pod pritiskom, umem mnogo bolje da reagujem nego kada nemam pritisak. Tako da, eto, smatram to kao svoju prednost. Na početku svakog nastupa ti se nekako javiš. Njima ideš sa jedne strane bine na drugu. Da li imaš jednu osobu u publici koju uvek gledaš da razbiješ tremu? Eto, na primjer, tvoja majka je bila sineć tu. Gde je ona bila sineć? Da li si gledala u nju? Moja mama je juče bila u loži, a nisam videla jer mene zaslepi svetlo, reflektori koji me osvetljavaju, tako da ja ne vidim ništa dalje od foha. Jako mi je teško da vidim, moram da stavim ruku na čelo, ali sam osjetila njenu prisutnost i njenu energiju. Da, kažu da je jako važno imati taj neki fokus. Na što se ti najviše fokusiraš? Što prvo sebi kažeš kada staneš na binu? Evo, kad su ovako neke velike. Ništa. Ako neko smatra da mi imamo neke misli na bini, nemamo nikakve misli na bini. To jest, bar ajde da govorim u svoje ime, ja imam blackout kada izađem na scenu, niti se ičega sećam, niti o nečemu razmišljam. Baš mi je nekako sve kompletno umagli kao da sam sanjala. Eto. Da, kada si bila, na primjer, mala, sigurno si maštala o ovakvim nekim momentima. Ko ti je bio idol? Pa niko, da ne zvučim sada pretenciozno, stvarno niko. Uvek sam bila svoja, ali sam imala izvođače koje sam jako volela i te izvođače koje sam volela kao dete i dan danas ih volim. Tako da mogu da kažem da sam imala jako dobar ukus i kao klinka. Pa eto, ja ću spomenuti naša najveća imena, eto, kada je izašao Čolin album, onaj Kad bi moja bila i tako dalje. Taj album sam već pevala i slušala sa svoje 2,5 godine. Onda da Britney Spears, Justin Timberlake, ne znam, eto, to svi smo želeli da budemo Britney Spears, jel' tako? Dalje, ko me još podsjeća na detinjstvo, Hari Matahari, recimo, eto. A složit će se da si jedna od pevačica, izvođačica sa naše scene koja je za vrlo kratko vreme odjednom napravila veliki bum na javnoj sceni. I sada naravno da će odmah mnogi hejteri da se pitaju ko nju gura. Pa daj možeš ti da kažeš ko nju gura. Pa ne može niko da vas gura, odmah da vam kaže. Sama sebe? Mislim, može neko da vas eventualno finansira, ali svedoci smo velikih i jako dobro isfinansiranih karijera koje jednostavno nisu pronašle svoje mesto među publikom, jer jednostavno se to još uvek nije desilo, čeka se pravi moment. Tako da nekad se, isto kao i pesme, isto kao i spotovi, možete da ih platite milionima, ako nije to to, onda nije to to, ja se time vodim. Prosto ne može niko da vas gura, morate sami da nađete svoje mesto u srcu publike. Nekako ja stvarno pevam od svoje 15. godine, 16. ajde da ne preterujem,
dakle, dugo se bavim ovim poslom, ali sve ono na čemu sam ja radila, meni se nekako skupilo u 3 godine. Mm-hmm. I sad neko ko nije pratio moj rad bi rekao, eto, ona se juče pojavila i napravila sa jednim hitom veliku priču i počela da snima album, mm-hmm, iskoristila svoj moment. To nije tačno. To nije tačno. Dakle, ja od 16. godine radim na ovom i jednostavno mi je Bog odredio taj moment. Sad je tvoje vreme. Te godine da se to desi i da nastavim dalje. I to je to. Da. S obzirom da se također neko ko nema dlake na jeziku, pa eto i mnogim emisijama, pa baš i sa novinarima, umeš da odbrusiš na neke neprijatne teme, na neke, neka pitanja koje jednostavno tebi ne odgovaraju ili smatraš da nisu... Primerana, je li tako? Reci nam... Kako stavljaš granicu u tim trenucima? Hvala vama što ste došli, u svakom slučaju. Ne, ja opet nekako uvek imam, ako ste mislili da se nikada ne preispitujem, to nije tačno, uvek se preispitujem posle svakog intervjua, da li sam odgovarajuće reagovala. Ja samo reagujem na bezobrazluk. Smatram da i u privatnom i u poslovnom životu svi moramo da naučimo da postavljamo granice. Ja sam tako vaspitana. Ja sam vaspitana da kada neko priča, a ja želim da nešto pitam, da kažem izvinite što vas prekidam, da li mogu da vas pitam to i to. Dalje, ako želim nešto da znam, a smatram da nije baš ukusno to da pitam, ja kažem izvinite ako je možda pitanje previše intimno, želela bih da znam to i to. Pa ako osoba ne želi da mi odgovori, kaže izvini, ne želim da pričam o tome. I u privatnom životu, kamoli u poslovnom. I tako očekujem da se ljudi odnose prema meni. To što ljudi nisu naučili da poštuju tuđe granice, im ne dozvoljava takvo ponašanje. Generalno, ne samo u mom poslu, nego u svačijem životu. Kada je reč o večerašnjim gostima, da li si spremila još neke iznenađenja? Jesam, spremila sam jedno veliko iznenađenje, a to je moja draga Ivana Krunić. Sa pesmom Brat na brata, ta pesma je bila veliki hit kada se pojavila i dugo je nisam izvodila. Tako da ću to prirediti svojoj publici koja je tu pesmu jako želela da čuje. Da li smatraš da ko visoko leti nisko pada? Kad su u pitanju i tvoje koleginice i kolege i tako dalje. Evo, pođi od sebe, na primjer. Pre svega moram da kažem da sam ja jako, izuzetno otvorena prema svojoj publici. Da. To je za mene uvek važilo. Da im uvek posvetim svoje vreme koje oni i zaslužuju, jer ja postojim zahvaljujući moje publici. Ja sam zatvorena uglavnom za ljude koji nisu moja publika. Eto. Jednostavno, ja ne mogu protiv sebe, po prirodi sam introvert i to je to, ja to ne mogu da promenim, mogu malo da modifikujem. Također, rekla si da si sama uspjela, da ti je jako važna publika, da si sama radila na svom uspjehu. Koliko ti znači eto, što si negde te prve korake baš sa Šaban Šaulićem započela, da kažemo, celu tu karijeru? Pa ja što sam starija, to više uviđam kolika je to prednost u mojoj karijeri i u mom životu. Jednostavno, prisustvovati, biti u vremenu, živjeti u vremenu Šabana Šaulića, a kamoli šta drugo, a kamoli stati pored njega na binu ili imati duet sa njim. Da. Da li postoji još neka zvezda sa kojom bi voljela da sarađuješ, da se pojaviš na bini, da ti to nekako želje? Ima više njih. Svi smo mi običan svet, nema tu običan i neobičan. Mm-hmm. Ljudi koji mene vole kao ličnost, i slušaju, oni se nekako poistovećuju sa mnom i sa mojim ponašanjem i oni tekako poštuju moje stavove, tako da ja nikad nisam imala probleme sa svojom publikom. I još jedno pitanje, rekla si, eto, što si rekla da si kao sad normalan svet, ti si nekada izjavila da svoje pjesme sama pišeš i da nekad pišeš u kolima. Uvijek pišem u kolima. Da. Uvijek pišem tekstove u kolima. Da li postoji... Kad se zamislim, da mi... Da li postoji neki tekst koji je sad u kolima, a koji će biti veliko iznenađenje? Ima još mnogo tekstova koje ja prosto čuvam za sebe, jer sam najkritičnija uvek prema sebi. I uvek sumnjam u sve što sama napišem. Tako da, eto, hvala vam puno što ste bile. Gde si?
Andrija, sad ti i boki da kine. Idemo! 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 Ajmo, pesači! Andrija, kažu boki. Pesači! Gasi svetlo iza, gasi svetlo, vidimo svetlo. Gasi svetlo. Pusti nju, pustite nju, ajmo svetlo. Kaj budete, želim ajmo, ajmo. Čekaj. Ostani tu. Brojim za intro. 3, 2, intro!